Kaži mi sada šta upravo ti radiš i šta je tebe opredelilo da dođeš u ovu školicu radioamatera? Ovo se zove telegrafija, ja je sada i kucam i došao sam vama jer me to zanima. Što te najviše zanima? Pa da radim veze sa cijelim svijetom i da kucam na telegrafiji. A kako si saznao recimo te neke prve ove stvari iz radioamaterstva? Pa pošto je tato meni radioamater, ja ga slušam kako radi veze svaki dan, pa sam teo ja da probam i tako sam došao, ovo meni druga godina za redom da to idem i... Dakle, ti već imaš jedno solidno znanje iz ove oblasti. Da. Trenutno, šta ovo radiš? Kako se zove ovaj uređaj i šta si ti upravo sada radio? Ovo je taster za telegrafiju i ovde kucamo Morzovu azbuku. Jesi već dobro uvežban da iskucaš to kako treba? Pa da, naučili smo za sad 8 slova, A, B, C, D, F, G i H. Sutra ćemo ovo da naučimo još nova 4, sada kucamo reči nove.